pre svega, pa sada su svi osim Pisačića i Njemculović u pogonu, svi treniraju, tako da već znamo na koga možemo da računamo, na koga ne možemo da računamo, tako i pripremamo utakmicu. Verujem da neće biti puno izmena u odnosu na utakmicu protiv Novog Pazara, pokušat ćemo da malo adaptiramo ovaj, odnosu na protivnika i strukturu igre i neke figure u polju, kako bi mogli da zaustavimo neke njihove vrline, neke njihove jače strane, zato što radi se u stvarno jednoj organizovanoj, jednoj disciplinovanoj ekipi koja ima prepoznatljiv sistem, prepoznatljiv stil igre i stvarno mislim da se očekuje jedna teška utakmica u ponedeljak. Sa druge strane, opet ja sam rekao i pre Novog Pazara, nama je svaka utakmica sada kao finale, dolazi na naš teren, mi želimo da odbranimo naš teren, da odbranimo našu kuću i pokušat ću, uradit ćemo sve da dođemo do tri bodova. Krenuti na bolji u nedelju protiv Novog Pazara, smo imali nekoliko stvarno zrelih šansi za postizanje gola, bili jako dobri u polju, odradili smo jako dobar scouting protivnika, kao što smo i sad odradili scouting protivnika i našli smo neke stvari, našli smo neke situacije gde ćemo moći da ih ugrozimo i na postavljenu odbranu i kroz igru u tranziciji, tako da verujem da stvarno po onome što vidim od igrača na terenu tokom treninga i po onome što radimo tokom nedelje, stvarno sam veliki optimista i verujem da će od ponedeljka i od te utakmice sa Metalcem stvari krenuti na bolje. Mislim da smo zaslužili više bodova od onoga što imamo, mislim da zaista tabela ne prikazuje realno stanje, ali šta je tu je, jednostavno moram da se adaptiram na trenutnu situaciju, da prihvatimo situaciju onakvom kakva je i da u odnosu na to kreiramo naše dalje planove. Neke igrače koji su predvodnici, međutim, želim da naglasim da se radi o jednoj izuzetno organizovanoj ekipi. O ekipi koja ima, kao što sam rekao na početku, prepoznatljiv stil igre, igraju nekako netipičan fudbal za ovo podneblje, forsiraju igru u posedu i jako dobro stoje na terenu, pogotovo u toj fazi napada, adaptiraju se na protivnika, znaju da vas ugroze tamo gde ste najslabiji, morat ćemo jako dobro da se pripremimo na to. Moj stručni štab i ja smo stvarno puno truda uložili u analizu njihove ekipe, danas i juče pokazivali igračima video analizu protivnika u različitim fazama igre, još sutra ćemo neke individualne stvari neke individualne njihove karakteristike da ih pripremimo. Naravno Katanić i Prestiž kao dva glavna igrača u toj završnoj trećini terena se izdvaja, međutim njihov napad polazi od to probali da izanaliziramo, da isečemo, da igračima pokažemo. Ono što mene raduje je njihov odgovor na sve to, na naše metode, na naše ovaj, treninge i na naš rad. Vidim da prihvataju to jako dobro, da radimo jako dobro i pre svega zbog njih ja bih volio da u ponedeljak pobedimo, da momci, da ne, oni znaju to i mi znamo to, ja znam to da oni imaju kvalitet, da ljudi ovde vide da se radi o kvalitetnim igračima, a ja sam se uverio da se radi sjajnim momcima iz ovih 20.